Poštovani gledalci, evo u okviru emisije Dan pred nama očekujemo uključenje koleginice Jelke Mitrović koja bi trebalo da razgovara o nastavku sezone sportske, da vidimo da li je sa svojim gostom. Da, evo vidimo se koleginice, šta ima novo kada je u pitanju klub malog fudbala? Suzana, dobar dan tebi i svim našim gledaocima. Nastavljen je šampionat u prvoj futsal ligi i naš domaći klub, klub malog futbola Vranje, u prvom kolu gostovao je u Ivanjici. Nažalost, nemamo baš dobre vesti jer su poraženi rezultatom 2-1, ali kako je tekla utakmica i zbog čega je došlo da tako kažemo do ovoga, reći će nam trener Vranjanaca Koran Jović. Korane, dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Pa evo, nadali smo se lepim vestima, ali nažalost rekli ste nam da ste izgubili, kako se to desilo i možda se nisu igrali igrači, pa, neka trema. Pa jeste, izgubili smo 2-1 od Ivanjice. Ja sam i u najavi utakmice rekao prethodnih dana da će biti izuzetno teško jer se ljudi grčevito bore za opstanak. Poveli smo 1-0 na poluvremenu, imali par šansi. U drugom poluvremenu su Ivanjičani preokrenuli rezultat. Moram da kažem i zasluženo dobili utakmicu. Zašto zasluženo? Zato što kod nekih naših igrača je ta, da tako kažem, malo krvnost. Znači, to je limit i šta da radimo. Idemo dalje, već u nedelju nas čeka Zemun. Ivanjičanima se zahvaljujem na gostoprimstvu, na fer i korektnoj igri i ponavljam na zasluženoj pobedi. I moram naglasiti da je suđenje bilo majstrovo. Da, vi ste zaista rekli pre ovog susreta da oni nemaju šta da izgube i da će se grčevito boriti da osvoje, odnosno da bodovi ostanu kod njih. Evo, to se upravo i desilo. A i poznato je da u vašem rangu takmičenja, to je najelitniji rang u zemlji, nema tu nekih loših ekipa, svi igraju dobro. Pa, bukvalno je tako, Superliga svakog može da dobije. Evo, Loznica kao pod navodnicama Dream Team već izgubi u prvom kolu od Konjernika. Mi smo i tu ispustili šansu da se popnemo stepenik više i da sa Fonom delimo prvo mesto. Međutim, kažem, idemo dalje, u subotu u 19:00 nas očekuje Zemun, isto ekipa koja je startovala slabo, poražena je kući 4-1. Bore se za opstanak, momci, trebamo dati 100% svojih mogućnosti da dobijemo tu utakmicu, pa ćemo videti šta i kako dalje. Nakon toga nemate baš lak raspored, sve su utakmice ozbiljne i neizvesne. Pa nema lakog rasporeda, iskreno. Znači, da li igramo u Ivanjici, u Beogradu protiv Fona, kući sa Zemunom, sa Kalčom, ne znam, gostovanje u Bečiju, sve su to teške utakmice. Kažem, Superliga je, svaka utakmica je priča za sebe. Spremamo se od utakmice do utakmice, vidjet ćemo, naš cilj je play-off, nadamo se da ćemo to ostvariti, pa posle, to je bukvalno drugo takmičenje kad se uđe u borbu te šest ekipe, u borbu za samu titul. Isto nas čeka danas u 13:00 izvlačenje u Beogradu, parova za osminu finala Kupa Srbije. Vidjet ćemo negde oko 14:00 ko će nam biti protivnik. Već naredne srede se igra, znači posle utakmice sa Zemunom. Izuzetno gust i težak raspored. Zemun kući, pa sreda kup utakmica, pa onda gostovanje za vikend Fonu u derbiju kola, bukvalno. To je neki naš raspored. Kažem, večeras imamo taj trening oporavka, imat ćemo sastanak, osvrnut ćemo se još jedan put na utakmicu, na poraz u Ivanjici, pokušat ćemo da ispravimo greške i onda arhiviramo tu utakmicu i idemo dalje, šta da radimo. Pa dobro, u sportu su normalni porazi i pobede, ne može uvek da se pobeđuje, ali vi ćete sada moći da izvučete, tako kažemo, neke pouke pa da se dobro pripremite za zemlju. Pa jeste, tako je. Međutim, ono što zabrinjava to je da mlađi igrači nemaju toliku želju i glad za pobedu. Da li igramo, ponavljamo, u Ivanjici, u Bečiju, kod kuće u Vranju, moraju da igraju sa 100% svojih mogućnosti. Ukoliko to ne pružimo, mi smo takva ekipa, onda nemamo šta da tražimo. Nije alibi što Predrag Jovanović nije putovao sa nama, imao je neke privatne obaveze, ostali su svi bili spremni, odigrali, kako su odigrali, šta da radimo, kažem ponovo, idemo dalje. Moram da se složim sa vama, nekako više srčanosti na terenu pokazuju igrači koji su u ozbiljnim godinama i koji su dugo u klubu u odnosu na ove mlađe, a trebalo bi da bude nekako obrnuto. Pa tako je. Tako je, to je kontradiktornost kod nas. Umesto da mladi igrači ginu, više da ovi igraju po 2-3 minuta, mi radimo kontra.
Pa nije samo kod vas, čini mi se da je u većini. Pa dobro, jeste, jeste. Ne, daleko od toga da okrivim igrače, najveći krivac za poraz sam ja. Ja sam izabrao te igrače, ja sam vršio izmene, tako da krivica je za poraz moja. To ste vi rekli. Znači, u subotu ili u nedelju Zemun? Subotu u 19. Ovde na našem terenu pozvaćemo gledaoce, mada vaši verni navijači to dobro znaju i verovatno će doći u velikom broju. To je posle kraće pauze prva utakmica koja se igra na domu. Mislim da su svi ljudi ovde u Vranju želeli da gledaju futsal Superligu. Tako dolazimo, znači Zemun, ekipa koja se grčevito bori za opstanak, međutim daćemo sve od sebe i kažem, pokušat ćemo da dobijemo utakmicu. Nadam se pobedi. Gorane, želim vam puno uspeha, naravno, u nastavku prvenstva i da samo lepe vesti dolaze iz vašeg kluba. Hvala vam. Hvala na lepim željama. Hvala puno. Evo, Suzana, čuli smo, kao što sam na početku rekla, nastavljen je šampionat u prvoj futsal ligi, klub malog fudbala Vranje, nažalost, poražen je u prvom kolu, ali oni se već okreću nekim novim utakmicama i novim susretima do nekog novog viđenja, eto, toliko za ovo uključenje. Hvala koleginice tebi i tvom gostu.